Evo, ja bih prije svega čestito ekipi Šamuta na jednoj odličnoj partiji. Prava muška igra, što i rezultat pokazuje, tvrdo, teško. I znali smo da će tako biti, spremili smo se cijele nedelje na ovo i mislim da smo odradili dobar posao. Ja bih čestito svojim momcima što smo mirne glave ušli u drugo poluvreme, iako smo imali dobar deficit. Znali smo da će da bude teško, zbili smo redove u slačionici. Ispoštovali smo cijel dogovor, što na početku i nismo radili, nismo se zalagali u obrani i rezultat pokazujem. Mi smo ekipa koja prima malo golova, ali eto, primili smo 15 u prvom poluvremenu i to je odmah problem. Sada nas očekuje jedno, još jedno teško gostovanje, mi smo dva, dobro smo prošli, sad idemo na još jedno teško gostovanje i nadam se da ćemo da napravimo dobar rezultat. Pa pre svega čestitam protivniku na odličnoj igri. Smatram da smo imali utakmicu u našim rukama, prvo poluvreme je bilo odlično što se tiče naše strane, ali na početku drugog poluvremena imali smo par nekih grešaka, ušli su mlađi igrači i možda je bilo iskustvo presudno u tom početku. Nažalost nismo imali snage da povratimo rezultat nazad i izgubili smo zbog tehničkih grešaka koji su bili presudni. Sve čestitke protivniku i sreće na daljem takmičenju. Utakmica onako kako smo očekivali, ja sam stvarno uvek impresioniran kad dođem u Aranđelovac, oni uvek potvrde koliko su grad rukometa, uživanje igrati u ovakvoj hali i publika koja zna apsolutno svaki moment u utakmici da pritisnu malo protivnika pa malo sudije pa podrže svoju ekipu. Zaista je prava muška borba bila, Šamot mnogo bolji u prvom poluvremenu, čestitam im iskreno na dobroj partiji i odličnoj pripremi, a mi smo konačno ličili na sebe u drugih 30 minuta. Pričali smo o tome da naše pobjede idu na mali broj golova i čim toga nema, prvo poluvreme smo primili 15, onda mi ne ličimo na ekipu. E samo ono što ljudi ne vide na terenu, a mi to doživljavamo u svakodnevici, ova ekipa pokazuje neverovatan karakter. Znali smo da onaj poraz od Vojvodine u Leskovcu da boli i to je ekipa koja ima karakter, ona žali za tim, jer teško će bilo koja generacija da u kontinuitetu dobija šanse da igra neko finale bilo kakvog takmičenja. Ova generacija je propustila šansu protiv Vojvodine za finale i ja sam iskreno očekivao da će doći do ovakvog pražnjenja, do tog udarca u karakter. E onda kad se u poluvremenu malo izdogovaramo ovakvim ili onakvim tonom, onda oni pokažu pravu snagu, pravi karakter. To je već minus 4 bilo za nekih 9 ili 10 minuta, bilo je plus 1 za nas. Tu se vidi kakva su mašina, momci, kako oni to odrađuju kad su 100%. I onda na kraju se rasplamsala prava borba. Imali smo malo i sreće kod tih tehničkih greški Šamota i promašaja nekih šansi koje se ne promašuju, ako treba se pobeđuje. Na kraju mirniji, srećniji, pametniji u završnici, evo nova dva boda, zabetonirali smo to drugo mjesto. Dobro ga branimo, još 6 utakmica pa se nadam da ćemo dogurati do najvišeg plasmana koje je Radnički u neko posljednje dogledno vrijeme postigao. Još jednom se zahvaljujem Šamotu i želim im da vrlo brzo osvoje dva boda, imaju već jedan, da pobede nekoga u play-offu, vrlo su blizu i ne treba klonuti glavom, odlično igraju. To je to. Hvala. Dobro, ja nemam šta da dodam na ovaj iscrpni izveštaj kolege. Nismo smeli da odigramo tako, kako bih rekao, konfuzno drugo poluvreme, trebali smo da nastavimo ritam igre koji je bio prvom. Trebali smo da se držimo dogovora koji je važio za prvo poluvreme, a onda smo počeli da ulazimo u faul, da cinculiramo, da tražimo pas više, da tražimo sa igrača koji će da gol umjesto da mi rešimo situaciju. Počeli smo da prebacujemo loptu tamo da neko drugi reši stvar. Ne može, ovdje mora da se, onog časa kad se šansa pojavi, mora da se pokuša iskoristiti, već onom tamo drugom neće biti šansa nego polušansa. Sve u svemu, ja sa tih 30 minuta mogu biti zadovoljan, ali sa ovih drugih ne mogu, naravno. I to sam i rekao momcima u slačionici, nije problem izgubiti, problem je da dozvoliš da te protivnik nadigra, da prodaš 4 razlike za 4,5 minuta i onda uđeš u situaciju da dođeš ponovo, maltene na X, i napraviš
10 grešaka u dodavanju, što je za igrače ovog iskustvenog mea, ne bi smelo da im se dešava. Sve u svemu idemo dalje, što tiče ovog što kolega da pobedimo, mi smo samim plasmanom u play-off pokazali tu, šta hoćemo i gde hoćemo. Sve utakmice play-offa su bile poput ove večeras, tu negdje na 2-3 razlike, na možda 5 u datom momentu završeno, ali niko nije otišao, niko nije uzeo bodove lake ruke, niti nas je lako pobedio. Prema tome, nismo mi džabe tu, ali sama situacija da smo ostali u ligi i ušli u play-off, nekako je kod igrača dovela do jednog statusa koji kaže ok, završili smo posao i sad možemo da budemo malo i neodgovorni. Jer kad se to promeni, bit će drugačije. Čestitam jednoj drugoj ekipi i idemo dalje.